Ali ja, jebote u Jeluci. Vidi pa, ja. Treba ovo kakvi, ono plaka, 0,5, 0,32. 0,32. On nemam ništa. Ja, meni je ovdje 0,32 upis. Svakako. Isto da. Na 3 upis. Ne smeta to njemu. Ne je bila tanka, tako tekla. Ne smeta to njemu. Evo, može. Evo, nisam. Da ga sklonimo tamo pod. Jesi ja. Ideš te jako. Kaj je to? Turbo. Koliko to ovo? Da. To će šta? Dobro, ali ovo je mera. Ovo je merač. Je zavro isto u polju. Vidi ga dole. Zato ti se ne, i ono, ovdje dole, ne. Ovo je merak, šta, vidi, daš, Igorom šansu. Da te zajebe. Ne može nije. Ovo ne može. Ja želim se izbati. 100 lud, ali me čini sa strane da se ne dotiče. Kako je to luda riba jeba? Nije. Spetio se. Je li baš smetno? Ne znam kako sam uopšte. Uzeo i kesu je za motor. Sve sam ufatio jebote i kese i sa svim se borim. Sam se zapaku u